Okršaj bivših partnera u emisiji. Miljana Kulić je gostovala u emisiji Amnezija, a tom prilikom Bora Santana joj je otkrio nešto što nije znala. Zola i Daniel se poznaju iz spoljnog sveta i ovo je sve deo taktike, rekao je Bora. Nemam komentar, ljudi su spremni na sve i svašta. Hvala Bogu da se taj odnos prekinuo. Sve se ponavlja, to sam pričala i u intervju sa Đedovićem. Žao mi je što sam uništila stvari kao i Zoli, trebalo je samo da mu dam hranu i završim priču. Pričao mi je da mi je ovoliko široka, da tri ne bi mogla da... Da će poređati moju mamu i sestre i da će biti svašta. I da ih je vređao na najgore moguće načine, a za sve to ide tužba. Ja ne znam da se bijem, tata me nije učio. I Zoli je govorio da mu je Zlatan, on je njegova loša kopija, rekla Miljana. A onda je stigao Daniel. Opet nosiš Versace, da li to zbog Marije Kulić? Pitao ga je Đedović. Ne, ja to nisam ni znao da ona nosi, ovde su mi rekli. Izvinjavam se Miljaninim sestrama i njenoj mami. Svako bi tako uradio.